Naljutila se. Za vreme igre istine Vladimir Tomović je pomenuo da ni jedna vera ne podržava populaciju istopolnu, što je jako isprovociralo Jovanu Tomić Maturu, koja je u prvoj sezoni Zadruge uplovila vezu sa Sanjom Stanković. Ja sam opredeljenja da volim oba pola, volim i žene i muškarce. Problem je ovo što je Vladimir rekao, mene je to dotaklo strašno, već treći put sam u realitiju, dešava se ista stvar, ali niko nije rekao kao što je Vladimir rekao ovo, rekla je Matura kroz knedlom u grlu i sa suzama u očima. To da li ja pušim ili ližem, to je moja lična stvar. Ja sam žena pre svega najviše na svetu, želim da se ostvarim kao majka zbog sebe i svojih roditelja. Veru u Boga meni niko neće uskratiti, niti da mi govori da li ja smem, niti da li ja mogu da nosim krst ili branicu oko ruke, zato što volim isti pol. Odobravaju se mnoge stvari, ubici idu u crkvu, tamo te niko ne pita da li si Matura ti osoba koja voli isti pol i da li možeš da uđeš u crkvu, vikala je Jovana. Sad im se rasplakala i rekla da osjeća diskriminaciju, ona prva nikome ne sudi.